ću da ludujem, samo ću da radujem. Sajam turizma pravi zazubice, a zna odlično s kim radi. Ništa njemu od putovanja nema. Napadali su me, kako sam izjavila, da i kad je neko bolestan treba da radi. To sam mislila, naravno, figurativno. Ja radim uvek, ja nemam ni bolovanje, ne uzimam ni trudničko, ne uzimam ni odmore, ništa. Samo porodiljsko i to dva meseca i odmah se vraćam. Znači, to baš ako moram, ako me strpaju, što moram da odem, inače, ja bih bez mog posla poludela. Dakle, ja najviše na svetu volim svoj posao. I jedino i samo pripadam sceni i Pinku. Svi drugi, ako zasluže, im pripadam.